Djedi papagaj. Djekin papagaj. Čekaj, to tamo damo, daj babi, tamo babi. Gde si, mali? Čekaj, ja zvanično tebi čestitam. Jeste, mi tamo nismo. Pa čudo niste Pa tamo. pričat ćemo. Svašta se izdešavalo. Čuti. Što, šta, di? Da ste pošli da se smiju. Ništa. Ajde, čestitam ja tebi, Zorica. Ajde, se ja zaboravim da ti... Hvala. Prava zamena Ženila za mene. sina i dobila si snajku. Znaš? Za Ona je tebe. prava zamena moja od u ovoj kući. Dobro. Kako se zovemo? Dobar dan, ja sam Goran. Čestitam. Hvala Ivana. To ti za rođen dan, što nismo ti došli. Ljuco, ej. Pa kako da se zoveš ti? Hvala. Čekaj da idem tu jednu. A to mi je čerka. Dragana, i tebi zvanično, ej. I, jeste. Tamo nismo. Hvala. Sa srećom, sve najbolje. Jes mene i tebi da čestitam. Da. Hvala, Goran. Hvala. Srećna snajka. Mogu. Ja reku u redu neko. Hvala. Da ti čestitam. Dobrodošla, hvala. Je to za mene i tebe taj izrovenčani? Šta su radili bili? Da li im pogrešno? Ona nam predaje engleski, Kako pa je Mići pogrešno? prehnala pesmice na engleskom. Da li su u Vinku? Fino, fino. Da, ovo je znaju se. nastavnica engleskog, on ma pričao, da. Pa pričaju na engleskom. Ajde, Kaže, ne razume ga na srpski kako slatko pričaju.